ovo je bila jedna rutinska pobjeda, da kažem da smo ajde očekivale ovaj ovakav ishod. Ono što nas čeka jeste u sredu utakmica protiv Bekamenta, to nam je zaista značajno i u suštini još jednom da pohvalim svoju ekipu. Imali smo tu pauzu i bilo je bitno da se vratimo u ritam i dobro smo to uradili. Bitno je da su devojke sve dobile šansu, iskoristili šansu, tako da, da idemo dalje u ovo što nas čeka još 7 kola ulipa, onda to je. A prava utakmica da malo promešate karte, što bi sportski rečeno bi rekli njeno sportski novinar i kako ste zadovoljni igračicama koje su eto sada dobile minutažu protiv Bora? Dobro, normalno da ovaj, je neki rezultat naše mentalitete takav kad znamo da smo pobedili malo, onda to mi popustimo. Pokušao sam držim, ali držali smo neke potenzije. Ovaj, i na kraju čestitam i Bora na korektnosti. Prostor da se isprave neke greške, promašivali smo neke zicere. Promašivali smo, ne možemo se vratiti.